Znači to mi sluši, izuzov ti odeš u ovo, udriš to snagom u glavu i to vrati se vam. Pozdrav tjuberi, dobrodošli u novi video, samo Vuk i ste na Vicoš na kanalu. Današnji video će biti način, znači ostavite do kraja videa. Ako se niste subscribe-li, subscribe-li se udarite taj subscribe, ne znam šta, čekajte. Su svemu, danas idemo u Beograd, tu sa svojim prijateljem Tomikom. Tomik. Da, sa mnom. Danas imam sponzorstvo sa, zamarala se neko Lidlom, majk. Danas idem u Beograd, imam neko sponzorstvo sa Dexicom. Sve svemu, doći će još par youtubera i tiktokera, znači bit će lojela. Javljam vam se kad sednem helikopter. Znači, umrti autobus. Evo ljudi, ovdje smo na železničkoj stanici u Novom Sadu. Idemo na taksi. Sve svemu idemo u Beograd, Blablacarom, sad Opel Astral, tako? Opel Zafira. Opel Zafira, znači. I trebamo sad da je nađemo. Verovatno je tamo negde. Eno ga ljudi tamo, auto. Ćao, ćao, izvinjavam se što ste nas čekali. Sve okej, okay, sve okej, okay. Ja sam Dijan, ja možemo ovdje. Vok to. Nije problem da se odete. Nije. Ja i Tomik smo stigli u Beograd, bukvalno sad smo u Beograd na vodi, a Tomik, prvi utisak, samo građane, kao. Čekaj, da zoomiram. Gledaj, brata, gledaj. Šta gledaš? On pljuje, ljudi, evo, ako ga zna neko radnika, otkaz odmah. To je pravi Srbin. To je to. Na visini pljuneš odmah. To je to. Ništa ljudi, mi smo sad tu u blizini galerije, ali nećemo odmah ići u galeriju, pošto to je tržni centar gdje će biti taj Dexico. Idemo do centra, čekamo sad Tomija da dođe. Idemo do Kneza sada, malo smo se izgubili. Najjače. Imamo. Tu smo na Kalepegdaju, čekamo semafor, snimi slobodno. To mi treba dođe uskoro. Što snima? Eno ga. Evo, vlog. Znači ljudi, tu je došao Tomi tu, idemo sad da izgledamo malo deći Kalemegdan, idemo do Ušća. Znači Tomi, sluši, izuzov ti odeš u ovo, udriš to snagom u glavu i to je to, vrati se vam. Tomi, jel boli glavo? A te ubija. A ubija najjače. Dva kao pregleda, očekuj. Tomi, brzo, pitanje, šta misliš, ko je Tomi godište? Ajde. Okej, imaš još jedan pokušaj. Dve drugu. Znači, 0-5. 0-5, mrtva ga kidera, ali dobro, on razmišlja kao da je 0-0-9. 0-0-9. Ljudi, u busu smo, ima giricu. Naja, tu sam. Evo ga, tu smo u Ušću, družino, prešli smo Branko Most. A što nije Vici Most? Znači, ja se gubim. Ništa, idemo sada u Ušće da jedemo, znači mrtav, gledam se, nisam ništa jeo od jutros. Sad je 3 sata, već ima. Znači ljudi, bili smo u foodiju i nisam snimao hranu zato što je obezbeđenje došao kad sam upalio snimanje i rekao da ugasimo snimanje odmah, ugasio snimanje odmah. Sad idemo do Kneza, do Rajićeve, tamo će biti cane špar tiktokera. Tamo da vam ispričam jedan vic, nemojte da dislajkujte video zbog ovoga. Sve u svemu idu dve dlake ulicom, znači ja sam Dlaka i moji drugari Dlaka. Idemo dve dlake ulicom, jedno pregazi kola, znači bam, i druga kaže za Dlaku. Znam, kritičan je, nemoj da dislajkate, napišite komentar neki dobar vic, čitam sve komentare, lajkujem. Ljudi, evo nas, ispred Rajićeve. Idemo kod Miloša i Tijane. Tako da, eno ih tamo. Evo, moja braća tu, moja braća, Milica. Moja braća, Milica. Moja braća, samo gazimo. Mogu malo? Ajmo li, kao. To mi naš čeka. Nema masku, isterala ga bez dje. Inače, on je otišao da kupi masku i nisu mu dali, imaju na 10 komada. 1000 dinara, kaže. Ljudi, evo, ovo moj tata sve gradi, dali smo milione. Beograd na Nišu. Grčka, leto 2019. Prošle godine, idemo, upravo nas čeka. Brate, najjače. One hour later. Ljudi, evo, stigli smo kod galerije, trebalo nam je sat vremena da se snađemo. Kamerman, šta ti imaš da kažeš? Mnogo sam se prošetao, da. Mnogo se prošetao, nemamo auto, sljedeći put kupuješ BMW, jel tako? BMW. Ne, kupujem Mercedes G-klasu. Mercedes G-klasa, eno tamo, znači čujemo se kad dođem tamo.
Ma ja ću se potpuno pokojati. Gledaj se vrati, prvi put se uđa. Dobre, nisam. Au, ripsu! Au, kakve mačke! To sve došli i vidi bega. Prejako mesto, prejako. Otvorila se moja radnja, kamera je brzo pogledala. Vico Ranja, svi dođite da kupite moje artikale, znači najjače su artikale. Da ih zaprate tamo, da očekuju tamo i to je skroz ok. Ili da neko pitanje pa odgovor je na tekstu. Da onda ovdje da pogledaju, da. Ja idem sada po direktor po marketingu, ona verovatno može da odobri šta god da ti treba. Da, ovo izlobi. Ja kao mali sam, non stop dolazi da ksiku. Veliki pozdrav. Drago mi je da smo se videli. Znači, znate svi legendu, zapratite ga na Instagramu, evo tu je moj njegov Instagram. Pa da, ja se bavim statistikom 5 godina na YouTube-u, sad snimam i za TikTok i tako. Sve one tabele što vidite, sve ona analitika, to je od ovog šefa ovde. Tako da, eto, to je to. Vidi klevo. Znači, Gold, koja je, Gold Vica, GT? Gold Kids. Gold Kids? Moj čale voli Golfa, pa ćemo da mu uzmemo ovo, znači, najjače. Ako niste kupili najjače majice, na vizu.shop na Instagramu, pošaljite poruku, uskoro nestaju. Kamerman. Naravno, moj. Znači, to je to. One hour later. Ti je Vica nesto, nema ga ni vamo, među ovim redovima. Ništa, niste vidjeli ovo. Kažem vam, ako devojčica hoće vamo, vidjela sam, da. Sad će svi da me prozivaju. Evo ga, behind the scenes, fixit. Znaš da ti posao? Zainteresovana buduća cura koja će ti imati djecu sa mnom, evo, za naše dete. Se ja gubim, ja znam, upucam ja. Uzmemo bram malo i uzmemo, vozikamo se. Ćao. Bo te uzim pola deteta, nešta ne, cijelo dete. Kamerman hoćeš. Kamera sad neće dobiti platu. Šta snimaš, nemoj da neko vidi. One hour later. Evo tu sam sa kamermanom, ljudi, pogledajte koliko je lepo. Prelepo je. Prelepo. Pogledajte ovo. Braćo, koliko je dobro. Ljudi, idemo, idemo sada dok idemo. Sada centrum. Čeka nas vozač. Znači, skupo bahato, kao što ste mogli vidjeti pre. E, znate vi koliko sam ja željen. Kamerman, ja ćeš umreti. Puš, kako ne. Znači, umiramo, sad će da nas ubije neko. Gledaj neko hoda, gledaj. Ne, zastava, ona američka. Kako ne. Eno ih, oni se jedan od stakla gore što stoji stadion. Bro moj. Ljudi, evo dođu smo u Novi Sad, znači trčali smo na BlaBlaCar iz Beograda, nismo mogli da ga nađemo. Najjače. Svi se ljudi, to je to da ovog videa, hvala što ste gledali videa. Znam da nije vlog dugačak, ali eto, snimio sam tu gde sam išao. Napišite po komentar da li želite još vlogova, eto, to je to. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada imate ogroman pozdrav. Ćao!